Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo da idemo u vilajet. Treba mi ovo, treba mi obsidijan, treba mi dosta hrane. Imam zlatnu jabuku, imam svašta. Treba mi kremeni čelik i šta još? Treba mi, začarao sam oklop i oružje, imam štit. Treba mi... Gdje ima šljunka? Štunak? Štunak? Gdje je štunak? Evo ga. Sad ćemo... dobiti... Sada ćemo dobiti kremen. Nisam iz prve. Ništa. Ups. Ništa. Tražim kremen. Hajde. Treba mi šljunak. Konačno! Treba mi kremeni čelik. Ne treba mi kanta za vodom. Šta mi treba? Sve mi to treba. Šta treba mi? To sve. Hrana, imam zlatnu jabuku, začarano oružje i oklop i dosta hrane. Sirovu ribu. Vaklje, mislim da nemam dovoljno vaklji. Napravit ću što više vaklji. Evo. Sad ću da napravim portal. Ovdje ću. Treba mi. Obsidijan. Sad se napravimo. Evo ga. Nećemo stvoriti tamo pored lave. Nadam se da nećemo sad. Da. Da aktiviramo. Idemo. Sad čekamo. Kada će biti vilajet. Evo se nećemo... Lavi, nadam se. Napređenje sam dobio. Čujem. Duha. Čujem i... pigmena. Bez animacija. Ništa. Čujem. Čujem. Pigmen dalje, treba mi. Kaldrmu. Ovo je bezbjedno. Sme su sigurno. U slučaju da ima... uhova. Ne. Pogrešan blok da popunim ovu rupu. Da ne bismo pali. Šta ima tamo? U.
magma, lava, moram da budem pažljiv u gledku. Kad prospim lavu, brže se širi nego u gornjem svijetu. Zabravio sam kramp. Idem po kramp. Noć je. Idem na spavanje. Ne mogu. Sad ću. Dobro jutro. Treba mi kramp. Gdje je kramp? Evo ga. Bilajskog kvarta mi treba. Znamo se da nema kripura. Drugi čudovišta. Nadam se da nećemo stvoriti negdje drugdje. Evo nas, vratili smo se malo glasno. Smanit ću na 14%. To su players, ostale creatures. Mogu na 60. Kuna. Tako. Evo. Uzet ćemo bilajsku kvarca. Ne mogu tamo. Mogu. Rupa. Koliko imamo? Blisli smo 11. nivou. Ovdje pažljiv. Za malo da padne. Padne u. Ima bilajski kamen. Brzo kopa. Ovo je strava. Ako ste prvi na ovom... Ima samo jedan. Ubili smo pigmena. Čujem pigmena. Tu ima puno pigmena. Kada bježem za zareni kulo 3 bloka. Nećete me, nećete me. E, nećete. E, umrite. Zato ću, čujem nekoga. Sleđa. Blizu. Bojim se da ima još. Ako se prepucite na ovom kanalu, ne zaboravite da se prijavite i kliknete na zvonce da biste dobili obavještenja. Da kopamo. Ali, reći ću se vatre ima. E, čuraka. Reći ću se vatre. Pečurak ima. Tamo. Ej! Ima. Ej, ej, napravio da mi figmene, ne mogu da bježim. Ne mogu da se trebalo da sad radi nešto. Kulo 3 bloka. Moram da budem pažljiv. Moram da budem pažljiv u buduće. Ništa. Što da radim? Moram da pazim u buduće. Ne, stanim. Onda ću... Trebalo je... Ovdje su kulazani, kul 3 bloka. Nisam pažljiv bio. Nisam pažljiv. Nemam hrane, što da radim? Budući ću biti pažljiviji.
to su ti pigmeni. Moram da budem pažljiv u buduće. Jesu ti. Moram da bežim, pa bežim. Nije uključi mozak. Ne moram da budem. Belen. Ovo je teško. Moram da budem pažljiv u buduće. Sad samo postajem sve siromašni, siromašni. Treba da konstruišem zid. Sad se postavim sve veće. Ajde, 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 ajde. Moram da napravim neki drugi mač. Postavim sve siromašni, siromašni. Moram da se ovo je teško. Ja nisam uključio mozak, jer sam ja početnik. Evo, povratili smo. Moram da budem pažljiv. Blokove. Da se ogradim. Zagradio sam zid. Ej, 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 ja napred došao sljedeće, ovo je, postavim sve siromašni, siromašni. Ovo je, ja sam početnik. Moram da se, brzo. Zove koliko mačeva. On stek. Postavim sve siromašni, siromašni. Ovo ima oklop. Moram da budem pažljiv. Ne mogu da sagradim kulo tri bloka. Ne mogu da sagradim kulo tri bloka. Postavim sve siromašni, siromašni. Postavim sve siromašni, siromašni, siromašni. Nažalost, ne mogu da sad radim. Ne mogu. Nikada neću uspjeti. Ne mogu. Postaje se gladni, gladni, siromašni, siromašni, siromašni. Ovo je teško. Previše pigmena, budući ću biti pažljivih. Postavim sve siromašni, siromašni, siromašni. Postavim sve siromašni, siromašni, siromašni. Moram da budem pažljiv. Umit ću vas, umit ću vas sve. Evo imam. Gdje su ostati, ostatak stvari. Ej! Ne znagu je. Postavim sve siromašni, siromašni, siromašni. Brzo. U kameni mač. Sad ću kameni mač. Thank you.
sve sve siromašni i siromašni. Moram da budem pažljiv u buduće. Sad je mnogo, mnogo, mnogo bolje. Sad je mnogo. Tu su mi stvari. Sve. Gdje mi je prsluk? To mi ne treba. Pražim. To mi je nastalo. Tu su mi baklje. Tu su sve. Kako ja punim mi s inventar. Tu mi je ok, tu mi je. Tu su mi. Sve stvari sam našao. Nisam bio pažljiv. U pigmene moram da pazim. Ej. Moram da konstruišem zid. Ne. Umri. Tu su mi sve stvari, samo da vratim ovo. Tu su mi sve. Možda sam izgubio neke od njih. Tu mi je zlatna jabuka, tu mi je svašta. Čujem endermena. Šta je to? Pažljivi ću biti u buduću. Obećavam. Dobro. To je bilo to što se tiče ove epizode, ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like, dijelite, prijavite se, kliknite na zvonce da biste dobili obaveštenja, komentarišite i vidimo se uskoro. Zdravo!